svake nedelje, plus se nakupio kada je on to više nemao, gledao bi džabe. Ja sam ovdje dobio svoj nagradu. Sve jedno, ti u 7 dana 64 puta pomeš kako ćeš dođeš kući. A ti shvataš da si ti jedina stvar koja mene drži ovdje? Da... Pa i meni ti, i šta, to je nešto što nešto mnogo ne razumem. Ti kad kažeš da ti si ide kući... Kažem da ne bi nikad otišao do tebe. Isto, ja to isto kažem. Za stolom se rekao drugačiji, svi su to čuli, pogledali u mene. Šta? Kad ti je rekao malo pre, jako, i ja bi sad... Rekao sam, nisam ni rekao vrsto, rekao sam Milano ovako. Čuli su svi, ja, bitno da sam ja čula. Dobro, i? Ja sam čula. U tom stadionu, kad ti ja cijel dan ne progovorim, ovdje tako nešto kažeš. Izvini, šta ja mogu da pomislim? Ne, a to baš sad da me napadaš, da bi opravdala svoju grešku, da napadaš mene. Dobro, neću ništa da te napadam, čuta ću ti priče. Ne. Znači, to što se danas, te, ja, znači, ne da sam u pravu za ovo danas, nego sam 100.000% u pravu za ovo danas. Nije poenta ni čaj, ni kurac, ni kvalac. Znaš, poenta što si ti u nekom trenutku toliko naivan da se ližeš sa ljudima koji, zbog kojih se priča neke stvari, mnogo ružno tebi, znaš. Da, i da, kako ćeš da me naučiš, ako ćeš da me okrenuš reći da je pročitavan sa mnom, jel? To je rješenje. Tako ću naučiti da ne treba da bude više naivan u životu. Tako? Sad vremena pre toga ti pričaš kako ne možeš gledaš očima. Ne mogu. Ne njih, nikoga. Ne, sad vremena pre toga smo pričali o njima. Ne, ti ja sam rekao, ti si mene rekao za čaj si drbacio. Rekao si kao, ja kad sam dala rekao si kao alkohol, ja sam rekao, a dobro, koji šiša. Sam rekao da neću da vam čaj. Ne, čaj, nego si ja, rekao si da te nervira, sam rekao... Nervira me kad progovori. Ja sam rekao, dobro, i meni i to. To je cijela konverzacija bila, znači pritom ništa nije novo da mene nerviraju. To znaju svi. To se vidi i pritom, ne oni, cijela kuća me nervira. Čovjek zbog kojeg se govori da si ti narkomanka, da si se na Zlatiboru drogirao, šta već. Čovjek koji je rekao, koji je odbirao to tebe može bukvalno da pojebe ko kad hoće. I ti na kraju, ja ustanem za tim stolom, i izvrištim, izurlam, izderem se, mene isprozivaju najgluplje moguće reči mi kažu. Jesi to radio tako da se ne, osjeća? Ne, ali ti se spiš, ja, ti mene zajebavaš malo, a? A možeš ja malo da ti? Ne mogu da vam odpišem, jer ti ne razumeš šta ti ja govorim. Hoćeš malo da sačekaš i da pokušam da razumeš ovo što ja govorim, a? Znači ja tebi ne pregovaram, ja sam to radio srcem. Kao što sve radim srcem. I ako kažem sada sam ustao u nedelju tebi da bi bila na redu za nokte, ne kažem ti sad da bi ti prigovorio. Nego ti kažem da bi te podsjetio koliko ti meni značiš, da sam to radio srcem, a ne da bi ti prigovorio. Znači ja nisam to radio da bi nešto za uzvrat dobio, kapiraš? Čekaj da mi svađamo, majko. Ovo je, veruj mi, najkrupnija stvar oko čega, oko koju smo se mi posvađali. Veruj mi, znači danas se osjećao kao govno jedno. Evo, kao govno jedno. Znači ja ustajem, branim te, ja... izdrkao sam njega tu, bio sam pa, došao u situaciju da ga išamaram, evo, veruj mi. Znači to je prvi put da sam došao u takvu situaciju. Da sam sad sebe ujel za jezik. Zato što je isprozivao tebe, da može da te... No, ono... Ja, ti on piše izvinjati, što ti se rekao okej. Okay. Ne, ja sam rekao... Šta? Šta ne, nisi to radio. Čekaj, ja treba prihvatim izvinjeto. Ne, rekao si okej, okay, znači da si toliko bio ljut. Ti bi rekao, alo, daj, skloni mi se stočio. Ja sam rekao okej, okay, u redu, ne zanima to, samo neću više pričati. Dobro, ajde, ja se vidim. A ti ovdje, znaš kao da sam ja kulturan, da ja znam... Pa ja čekaj. Sam... Čekaj. Ja sam aj ponovi to što si rekla, aj molim te. Sad mi je taj doplo do mozga što si rekla, aj ponovi to što si rekla. Pa znači, jesi toliko bio ljut na njega. Ne bi tako odreagovao. On je posle 2 sata pričao me. Dobro, da sam se ja ovladio, u tom trenutku okay, ja ti kažem, ja, bi ja isto mislim da sam ja kulturna, znači... ako sam dala čaj njoj i rekla da meni odvoji moj deo, da ja sebi napravim čaj. Eto, i ja isto mislim da sam ja kulturna. Ne, ti si rekla ti skuvaj čaj. Rekao sam da odvoji moj deo da iskuva vodu u koju ću ja napraviti čaj. Slušaj, nema da ako neko tebe isproziva da možete pojebe kad god poželi, nemoj da mu se obraćaš! Bože... Ili je Bože, bre!